Mislim da to nije trebalo da ga izdaju Srbi. To je jedna sramota za Srbe u Srbiji i za Srbe u Republike Srbije. To su naši heroji. Reći, ajde, šta mi... U meni ni kriv, ni dužan, brani svoje uslove. Ja sam Krsta Lipova, znaš, u Višegrada je. U meni brani kuću i manja je. A sad koga je zatvorio, treba odgovarati za čudu. Ja, evo, slika, evo, molim se, ja sam vojnik druga, ti slika ovo zlomeno. Vojnik sam Jugoslovenske narodne armije, ja ne smije biti zatvoren.